Zdravo, ja sam Tanja, specijalista strukovni nutricionista dijetetičar. Danas odgovaram na pitanje sa Instagrama, citiram, koliko dugo si imala gastroenteroloških problema posle poremećaja u ishrani? Zdravo. Ja sam nutricionista, međutim, to sam postala zahvaljujući svom poremećaju u ishrani. Dobro, eto to kao jedna dobra strana, zapravo jedina dobra strana. To je kod mene trajalo više od 10 godina, poremećaju u ishrani. Sada sam dobro, naravno. Međutim, problemi sa varenjem, sa nadimanjem, sa bolovima. Sada, ok, kao, žao mi je što ću ovo da kažem, ali ostani do kraja, nemoj da prekineš nakon ovoga. Kod mene ti problemi i dalje traju. Ali, kažem, to apsolutno ne mora da znači da će biti slučaj i kod tebe. Kod mene je to tako zato što je problem trajao toliko dugo godina i prosto ostavio je posledice na mom digestivnom sistemu. Ja sada imam kilu, imam proširen želudac, imam hroničan gastritis, kaskadni želudac, da li sam to imala ranije ili ne, to je sada upitno. U svakom slučaju, sve su to problemi koje je meni ostavio poremećaj u ishrani. Međutim, ono što je takođe dobro jeste da danas imam mnogo, mnogo, mnogo manje neprijatnosti i teškoća nego što je to bilo na početku oporavka. Kažem, zbog svih tih mojih dijagnoza nikada neće potpuno nestati problemi, ali prosto naučiš da živiš sa tim i nije to sada nešto što mene previše ometa u svakodnevnom životu. Naravno, ja kao nutricionista znam ja li mnoge načine da pomognem sebi u tim bolovima i stanjima, ali također znam i da nekada to apsolutno nije korisno i iz mog dosadašnjeg iskustva bol u mom stomaku je apsolutno nešto što može da se javi bilo kada, u bilo kom obliku, nakon bilo koje hrane, u bilo kom trenutku stresa, odmora, spavanja, znači čega god. Tako da kod mene baš nema pravila što se toga tiče, a kad nema pravila teško je uraditi neku prevenciju, ali kažem nije to tako strašno kao što nekada bilo. E sad, pretpostavljam da te zanimaju i druga iskustva, a ne samo moja. E sad, ja nemam neke, da kažem, informacije posle 5-10 godina oporavka devojaka sa kojima radim, prosto iz činjenice da ne radim toliko dugo, ali pre 10 godina i ja sam bila bolesna, tako da nisam tada radila sa njima. Ali takođe važi to pravilo da gotovo ni jedna nije prošla kroz oporavak, da nema bar malo digestivnih tegoba. Mi to pomognemo tako što uzimamo probiotike, tako što uzimamo enzime za varenje i na kraju krajeva tako što znamo da je to sve deo oporavka i da će da prođe i da nije ništa zaista strašno, kao obučeš široku majicu, koristiš to vreme za odmor i sve je okej. Veća je ta nelagoda u glavi nego što je u stomaku, da se ne lažemo. Tako da kada je u glavi središ, sve ostalo lako će da proće. Da, što se tiče tih kao nutricionističkih pravila za sve ove tegobe koje sam rekla, ja ne bih ni pričala previše o tome, zato što se oporavak upravo zasniva na tome da je dozvoljena sva hrana kada god, koliko god želiš. Tako da bi svako pravilo u tom smislu bilo kontraproduktivno, već i ovako nama dovoljno izazovno u oporavku da uvrstimo svu hranu koju nekada nismo jeli, koje smo se plašili.
tako da ne bih sada ni pričala o tim pravilima. Eto, želim svakako da te podržim u oporavku, da ti kažem da će digestivne tegobe biti mnogo manje nakon što telo ojača, ali zaista kod mene sada možda ostalo, pa ajde sada da se baš ne frljam procentima, ali ni 10% onoga što je bilo nekada, tako da sve to prođe, oporavak se i itekako isplati. Stomak se tu malo privikne, a na drugoj strani samim jačanjem tela telo se lakše izbori sa hranom, glava se lakše izbori sa hranom. Ima tu neke mešavine, da kažemo, psihosomatski je zapravo problem, tako da treba tu sve da pomirimo, da telo naše može da razume da je sada bezbedno i da više nikada nećemo ga mučiti na onaj stari način, da može da nam veruje, da može da vari tu hranu kako treba, da je ne zadržava duže vremena nego što je nama prijatno u stomaku, da se glava opusti, da hipotalamus i hipofiza kažu ok, sve je ok, mi sada možemo da verujemo ovoj osobi da će nastaviti da se hrani kako treba, tako da luči hormone za varenje, luči kiselinu, luči sve koliko je potrebno i pušti tu hranu da ide dalje. Eto, nadam se da ti je ovaj video bio koristan. Zaprati me na Instagramu, imam novi profil zdravo.terapija koji se bavi isključivo poremećima u ishrani i drugim psihološkim temama, kako ne bih opteretila profil zdravo.tanja koji se prevashodno bavi nutricionizmom. Pretplati se na ovaj kanal ako već nisi, lajkuj video ako ti se svideo, klikni zvonce da ti stižu obaveštenja o novim videima, a mi se gledamo i dalje. Zdravo!